Aber dann schon vor. Joj, vajta, ovdje vidiš nešto. Odmorim te, vidi šta je majka spremila, pogledaj ti. Vidi majke što je spremila, pogledaj. Vidi, baš nije. E, ljudi, majka nije pol godine primila ništa, tičijeg pera. Ali džabe kad je to srce, evo, vidi. Evo srce, ova srca. Jeno, vidi. Hvala, živila. Ljudi, buru, majka zove na kafu. Znate šta je još ovdje u Bihaću? Onaj jedan običaj ovako fin, kaj starinski, sa ne znam može. Ne znam je li fin, ali mora biti da nije fin, mora biti da jest. Kaže, nema ti ga odavde da nema po dvih, po tri žene. Ma daj, vješ. Evo, pita čovjeka. Imao je jedan murec, tri žene, i najstariju, imao je zvon. Ja. Najstariju, jednom kad zvoni, dođe najstarija. Dva put, druga. Ja. Tri put, treća. I sve tri skupu piju kafu. Šifra je zvonce. Ako trimta zazvoni, Boga bi bio murat opasan. Oh. E, svašta sam čuo. Mijenjaj, majstori, mijenjajte zvonca. Lako ti je kad pomaže. Vi ste kao komisija. Kao nadzorni organ. Vidi. Tako. Kao nadzorni organ. Nadzorni organ. A mora neko biti u nadzorni. Recite mi sad ovako kao nadzorni organ. Šta vi mislite o ovoj našoj akciji? Iznenadlo me. Ovo? Ovo. Super. Nema se riješ za ovo. Ovo, ja. A zašto to super? Ma ne, slabo inicijativa takvi, jel da nije to ono, nema više ono, omladna akcija, ono, ništa. Pa malo prije sam ja pio, pjevo. Jel? Malo prije ja pio. To su naši ruku djela, da nam živi rad. Nema ti više, nema ti više. Neka živi rad. Da nam živi rad. E, to volim čuti. Yes. Ovo je naš uvod. Joj, vajta, ovdje vidiš nešto. Odmorim te, vidi šta je majka spremila, pogledaj ti. Vidi majke što je spremila, pogledaj. Vidi, baš nije. E, ljudi. Majka nije pol godine primila ništa, tičijeg pera, ali džabe kad je to srce, evo, vidi. Evo srce, ova yes. Srca. Jeno, vidi. Hvala, živila. Ljudi, buru, majka zove na kafu. Znate šta je još ovdje u Bihaću? Onaj jedan običaj ovako fin, kaj starinski, sa ne znam može. Ne znam je li fin, ali mora biti da nije fin, mora biti da jest. Kaže, nema ti ga odavde da nema po dvih, po tri žene. Ma daj, vješ. Evo, pita čovjeka. Imao je jedan murec, tri žene. I najstariju, imao je zvon. Ja. Najstariju, jednom kad zvoni, dođe najstarija. Dva put, druga. Ja. Tri put, treća. I sve tri skupu piju kafu. Šifra je zvonce. Ako trimta zazvoni, Boga bi bio murat opasan. Oh. E, svašta sam čuo. Mijenjaj, majstori, mijenjajte zvonca. Lako ti je kad pomaže. Vi ste kao komisija. Kao nadzorni organ. Vidi. Tako. Kao nadzorni organ. Nadzorni organ. A mora neko biti u nadzorni. Recite mi sad ovako kao nadzorni organ. Šta vi mislite o ovoj našoj akciji? Iznenadlo me. Ovo? Ovo. Super. Nema se riješ za ovo. Ovo, ja. A zašto to super? Ma ne, slabo inicijativa takvi, jel da nije to ono, nema više ono, omladna akcija, ono, ništa. Pa malo prije sam ja pio, pjevo. Jel? Malo prije ja pio. To su naši ruku djela,
da nam živi, živi rad. A nema ti više, nema, nema, nema ti više ovdje. Neka, neka živi rad. Da nam, da nam živi rad. E, to volim čuti. Yes, yes, yes. Tako je, Kiro, prijatelju, što ima prijatelju. Jeste se mi dogovorili oko vergate i kako? Dogovorit ćemo se. Slušaj. Kako fino da neko dođe u Bihać, da ne more da ove zgrade, ove ulaze, super je, prava je stvar to od vas. Evo, ja sam Kiro, znate da se ja bavim raftingom ovdje. Pozivam cijelu ekipu koja je ovdje, House Master, da budu moji gosti na raftingu. E čekaj, daj, nemoj to sad govoriti ništa, jer onako ću odmah će htjeti. Naš ćemo dvojica doći, ako se nama svidi, mi ćemo njih zovni. Možda i tako. Možda i tako. Dobri se, hvala ti, Kiro, da ti kaže, ja, mene je najbitnije da ste vi dogovorili. Kojeg datuma je to? Kad se dogovorimo, kad god hoćete, na raftingu znači, ćemo žići. U Bihaću imaš regatu kad ti kažeš. Ujutru, tako, največer, popodne i zapodne. Hvala ti. Hvala, ide mi, vajte da skaje. Aaaa, svakati ću. Majstore Zizi, šta sada postavljamo na ovaj zid? Idemo sa lamperijom oblogom. Svaka čast. Zida. Sad idemo prvo roštilj. Eh, ajmo roštilj. Oho, roštilj, roštilj. Natur, beka, pariška, ranče, mapči, bučkanca, pljeskavca, kuhlana prodane. To, roštilj. Nije to taj roštilj. Ajmo. Roštilj za lamperiju. Aha, pa to sam ja mislio za lamperiju roštilj. Yeah. E to vi jete za lamperiju, ja neću. Čuj, roštilj za lamperiju. Da, da. Ima roštilj za radnike. Koliko su, kako su ovaj Zizi profakinio kako bio u Italiji? Ko da predaje na onome fakultetu, ovome arhitektonsku. Viš kako on to priča, govori, nivelacija, modulacija. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset, dvanaest, četrnaest. Sedam majstora po dva brate zaslužili su. Neka, hvala vam. E, majstori! E, evo, stigle hurmašice. Ja sam probao odlične svoje. Ali da ne bude uvijek kako ja jedem. Ne, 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 ne. Sad ja, ne, ne. Kažu onaj... Jesu li pravi u svih imeni? Odlične, pravi. Prave, žena pravila ono... Za srce. I nemojte poslije pričati da samo ja jedem kolače, a vi radite. Nisu mi pričali. Ne znam ja ko je pričao. Ne, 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 ne. Nije to da ti kaže. Ja nekad probam jer mora nekad neko čovjek da proba. A oni su pogrešno to. Oni su pogrešno, protomašli su pogrešno. Jer, evo sad imaju dvije. Izvolite. Izvolite. Mi ne bi nikad posao završili. Recimo kad bi vi stalno jeli. Hajde se posao. Hoće li kamerman? Evo. Hoće li kamerman? Hoće li kamerman? E. Eto. Evo kamerman u bliku. Evo, svaka čast i kamermanu. Evo. Oooo. Oh. E, kamermanu, kamermanu, nemoj se deći kako te nisam prvo ponudio, de, pomiru uši. E vidiš, ovo je prava iz Bihaća pita, crcnuta ozgor maslom. Počeo to, majstore? E, šta se radi? Ništa, ja sam, samo sam malo čopnuo da vidim, valja, ajde vidiš. Jesi li isprobao sve? Jesam, ovo sam ja malo čopnuo, može. Reci mi šta je to? Ovo je neko talijansko jelo, jel? Kako talijansko, ovo je naš burek. Naš burek. Sve su pite pitice, a burek je pitac. Pitac, e, slušaj, ako te kogod pita, to nam je majka ovdje iz Haustora donila. Pogledajte kako to je. Svaka je čudost. Hvala. Evo. Zna
Znači, pozdravljate ovu našu akciju. Da, upravo, i iznenadili smo se, vjerujte. Odjednom, onako. Znate li kako se ova akcija zove? Haustori majstori, nešto. Tako je, tako je, haustori majstori. Ali šta mi to činimo? Mi dođemo i od staroga napravimo, ne čujem. Novo. Tako je, tako je. Hvala. Puno liša na okolo bića.